U prvom satu glasanja na biračkom mestu broj 10 u mesnoj zajednici Centar nije bilo nepravilnosti. Na ovom biračkom mestu danas će glasati 965 građana na lokalnim izborima, dok je broj građana koji će glasati na parlamentarnim izborima nešto veći. Recite nam, zbog čega ste se odlučili da danas izađete na izbore u ranim jutarnjim časovima? Neka Bog da dobro i mir kao što je do sad bilo i napredak i povećanja i sve, i Bog nam dao dobrog predsednika. Eto. Po svoje građanske dužnosti stavimo da završimo posao, pa da radimo dalje. Pa zato što pre da glasamo i zato što treba da glasamo. Pa bolje što pre, to bolje da ne razmišljam, ću da odmaram kući. Da li očekujete da će biti neki promena? Pa nadam se, kao svako što se nada, nadam se i ja. Ne očekujemo promene, ovako kako treba. Je super. Kakva situacija, kakva je sada, je tako najbolje. Vi ste predsednik biračkog odbora za biračko mesto 10. Biračko mesto Centar 2. Recite nam kako se zovete. Peši Zorane. Zorane, recite nam koliko birača izlazi na ovom biračkom mestu i kakva je izlaznost? Na biračkom mestu broj 2, Centar 2, na opštinskom nivou, po opštinskim spiskovima ima 965 birača. Na republičkom 971. Izlaznost, da se kaže, još je rano. Znači, ali ima 50-100 do sada izašlih. A imam i petro prijavljenih za glasanje na adresu. Recite nam sada nešto više od 8 časova, da li je sve regularno i po propisima? Pa imali smo malo zakašnjenja, s obzirom da osim mene nikad niko iz mog sastava nije bio učestvovao u glasanju. Glasali su, ali nisu učestvovali. Dok se malo to složilo, dok se malo objasnilo ko šta, mada sam i pre toga održao sastanak da se dogovorimo, kažem, i dao zaduženja, teško smo se uskladili. A imali smo i preveliku gužvu sa spiska, došli su sa spiska proširenog sastava. Tako da samo oni su napunili ono, ne može da se okrene, ne može da se diše. Ali smo nekako uspjeli, iz tehničkih razloga sa zakašnjenja, možda smo otvorili u 7:50. Na biračkom mestu broj 10 u mesnoj zajednici Centar među prvima je glasao prvi na listi paraćinskih naprednjaka Vladimir Milićević.